sa Jozefom Dolom, on je šef najmoćnije evropske, mi to kažemo partije, ali to je skupina partije koje vladaju u Evropi, dakle to su od nemačkog CDU-a, austrijske narodne partije, partije Fidesz Viktora Orbana, dakle do mnogih partija u regionu, do partije Marijana Rajoya, dakle Španske narodne partije, dakle Evropska narodna partija je apsolutno najmoćnija, moćnija od svih ostalih zajedno. I ona, kao što znate, vlada u Evropskoj uniji i Srpska napredna stranka je pridružena član, ali ja sam razgovarao sa, kao predsjednik Srbije, sa gospodinom Dolom i gospodin Tusk i gospodin Juncker, svi su oni predstavnici Evropske narodne partije i gospodin Tajani kao predsjednik Evropskog parlamenta. Razgovarali smo o svim problemima, jer gospodin Dol ima, rekao bih, najbolji mogući pogled na sve što se zbiva u regionu. Imali smo sadržajne razgovore, razgovarali o tome kako da se sačuvaju mir i stabilnost u regionu i ovo ja stalno ponavljam i mnogima zvuči glupo, mnogima zvuči dosadno kada to govorim, zato što mir i stabilnost imamo, ali je dovoljno sitnica da se dogodi i da onda sve izgubimo. Zato na tome stalno insistiramo. Razgovarali o ekonomskim reformama, oni su zadovoljni, kao i Kristalina Georgijeva, koja je iskreni prijatelj Srbije, ona je glavni izvršni direktor Svetske banke i ona je žena koja nam u mnogo čemu pomaže. Tri bih stvari izdvojio, dakle oni su bili zainteresovani za stanje u našim javnim preduzećima, kao i MMF vezano za stanje u Azotari, ali i u EPS-u Srbija gasu, ali ono što su tri teme za koje bih rekao da su najvažnije, to je rast mora da bude viši i tražimo podršku Svetske banke kako da budemo obučeni da to učinimo. I ono što je za nas od još većeg značaja, rekao bih od svega, to je razvoj preduzetničkog duha. Naime, mi smo uspeli u prethodnom periodu da značajnim prilivom stranih direktnih investicija, otvaranjem nemačkih, austrijskih, italijanskih fabrika, američkih fabrika, da postignemo dobre rezultate i u našem izvozu, da ga uvećamo kao nikada do sad, da smanjimo spoljnotrgovinski deficit. Kako se plate povećavaju, penzije povećavaju, tako nam uvoz raste, nažalost on uglavnom odlazi na robu široke potrošnje, a ne na mašine i opremu koje bi bile neophodne. Nama treba razvoj našeg privatnog sektora ubrzani i spremni smo u budućnosti da u to uložimo više novca. Zato nam je potrebno znanje Svetske banke i njihova podrška po tom pitanju. Ako pogledate listu naših najvećih izvoznika u prva tri meseca ove godine, iznenadit ćete se, tu vam je broj jedan je Fiat, ali se smanjuje ta razlika između Fiata i Železare koja je broj dva. Ponosni smo na to što smo uradili u Železari, što smo uradili za Srbiju, naravno. I vidite kako raste i RTB Bor i kako rastu mnogi drugi. Ali ako pogledate, ima li neka privatna kompanija ili koji je to izvoznik kada je srpska kompanija, da nije nemačka kompanija, onda imate tu Continentala, Leoni, sve nemačke kompanije moguće poređene. I onda pogledate ko je najveći srpski izvoznik, onda se ispostavlja to Narodni muzej. I onda stanete i kažete, to je naš dugoročni problem i taj problem moramo da rešavamo. Zato mi pozivamo nemačke firme, austrijske firme, zato što se mi tu učimo poslu odgovornosti, učimo se kako da sami razvijamo biznis. I tu nam je potrebna podrška Svetske banke. I po tom pitanju ćemo dodatno da radimo. Ono što je bilo važno u razgovoru sa Sebastijanom Kurcem, gde ću da zaključim i da povežem ovo sa politikom, sem bilateralnih odnosa koji su odlični, sem stalno povećanje trgovinske razmene. Dakle, ono što je važno za nas, to ponavljam, jeste očuvanje mira i stabilnosti i pokušaj da dođemo do rešenja za više godišnje i više decenijske, da ne kažem više vekovne sporove koje imamo. Posebno odnosimo između Srba i Albanaca. Zašto je to potrebno, da bi ljudi razumeli? Kada slušam, svakoga dana slušam gluposti kako je negde neko nekome nešto obećao. Mi najverovatnije ili vrlo teško ćemo doći do rešenja, ali to ne znači da se neću boriti za rešenje do poslednjeg dana svog mandata. Zato što kada imate zamrznut konflikt, sitnica je dovoljna da ga odmrzne. A kada ga odmrzne, onda mi više nemamo budućnost za našu decu. A da pitam sve junake koji mi svakog dana
drže pridike o tome kako su veliki rodoljubi, ne samo koliko su puta bili na Kosovu, nego koliko su spremni da sede u nekom rovu na minus 10 i na minus 15, samo da sede i ništa da ne rade, i ništa da ne rizikuju, a da ne budu u toploj sobi, pošto kukaju kada padne sneg u Beogradu, pa mora da se sačeka pola sata da izađu mašine, znate, pa da bace so. Pa im je teško i tih pola sata da sačekaju. Pa da vas pitam, koliko su spremni da sede po 3-4 dana u rovu na minus 10, na minus 15? Jeste li me pitali da li su na najavu problema koje smo imali na severu Kosova, da li su baš svi u vojsci, ostali u vojsci ili bilo oni koji su tražili da idu iz vojske? Jeste li me pitali kako to bismo mogli da nešto dobijamo ratom, a ja ne vidim šta možemo da dobijamo ratom? Dakle, to moramo da uradimo ako hoćemo da imamo ekonomiju koja će da bude sve bolja. Ljudi, pošto slušam svakojake i najgluplje moguće komentare vezane za penzije, vezane za plate, mi penzije danas ne bismo imali uopšte da nije bilo hrabre reforme, reforme koje su junački na svojim leđima izneli penzioneri, ali i radnici, građani Srbije, svi. Da toga nije bilo, ne bismo imali penzije jer su nam uništili zemlju. Nama je javni dug rastao ovako. Nama javni dug danas pada ovako. Nama će javni dug pre kraja godine biti značajno niži nego 2012. godine. Značajno niži nego 2012. godine. Znači, uspeli smo. Kažu, ti si nam nešto uzeo. Ko ti je nešto uzeo kad toga nije bilo? Jer iz budžeta isplaćivano 59% penzija. Danas iz budžeta isplaćuje svega 31% penzija. Znači, da nam radi sistem, da sve funkcioniše mnogo bolje i da će tek da funkcioniše mnogo bolje. To ljude molim da razumeju. Niko nije lud da radi protiv sebe i da radi protiv svojih ljudi, nego mora da postavi sistem. Zato Svetska banka nas je hvalila. Da ste mogli da čujete reči Kristaline Georgijeve, bili biste ponosni na svoju zemlju. Zemlja koja ima suficit, zemlja koja drastično smanjuje nezaposlenost, zemlja koja povećava primanje, uskoro ćemo dobiti prosečno primanje za mart. Ja verujem da su oko 425 evra. Što znači da svako sledeće povećanje od 8, 9 ili 10%, pogledajte kako se približavate cifri od 500 evra. Govorim o platama, naravno i penzije moraju još značajnije da se povećavaju. Znači, hoću da vam kažem, to sve da biste uspeli, da to povežem sve, morate da imate održivost i morate da imate mir i stabilnost. I ljudi moraju da računaju na budućnost. I juče sa Nemcima kada sam razgovarao, danas ovde i sa Georgijevom i Kurcom i Dolom, razgovarat ću večera sa Mogherini ovde, pošto mislim da ona sutra neće biti prisutna. Iz određenih razloga, dakle, večeras ćemo razgovarati sa Mogherini oko Kosova, odnosa Beograda i Prištine i imat ćemo razgovor sa svim liderima evropskih narodnih partija na ovom samitu evropskih narodnih partija. I to su mnogo važne stvari za nas, ali mi moramo da se odlučimo šta je to što hoćemo. Mi nemamo vremena da izgubimo ni jednu godinu da nam rast bude ispod 3,5 ili 4. A kamo li da uđemo u sukobe ili da uđemo u vreme od 2009. kad smo išli na minus 3,1 i tako dalje. To su stvari koje mi sebi ne smemo da dopustimo. Eto, imat ćemo mnogo sastanaka. Mislim da ste i po načinu na koji tretiraju ovde srpsku delegaciju i kako se odnose prema nama, mogli da vidite koliko je Srbija poštovana, respektovana zemlja i koliko je slika o Srbiji u svetu danas promenjena. Ja nisam sve razumeo na nemačkom, ali ono što sam razumeo na nemačkom, što je austrijskim medijima Sebastian Kurz govorio, mislim da je veoma, veoma pohvalno i on svojim medijima o našoj zemlji i o našem teškom i napornom radu govorio. Izvolite, ako imate pitanje. Predsedniče, kada govorite o odnosu Beograda i Prištine i kosovskom rešenju, da li ste dobili američki predlog za kosovsko rešenje? Zapravo, šta ste dobili? Prvo da ja budem sasvim fair. Niko Srbiji ne preti, niko mene nije pretio i sa Vesom Mičelom sam uvijek korektno razgovarao. I to je čovjek koji je vrlo lepo saslušao ono što su stavovi Srbije, bez obzira na naše krucijalno neslaganje, suštinsko neslaganje po pitanju Kosova i Metohije, jer su oni priznali kosovsku nezavisnost, mi nismo. Samo da završim. Dakle, da li postoji neka vrsta pritiska svakodnevnog na Srbiju?
postoji već 5 godina. Nije to neka velika filozofija. Te zemlje žele da vide Kosovo kao nezavisnu zemlju, mi ne želimo. Pa potpuno je normalno da oni čekaju da Srbija po tom pitanju svoju odluku promeni, pošto oni svoju očigledno neće da promene. Da li to nas obavezuje? Ne obavezuje nas. Ali da li nam je laka pozicija? Nije nam laka pozicija. I moramo da razumemo sve to sa čim se suočavamo. Ne treba nam preterivanje, ali nam takođe ne treba nekome da govorimo da nam je pozicija veoma lagodna, pošto nije ni najmanje. Dakle, pronalazimo racionalna rešenja, gledamo da razgovaramo sa svima. Ponovit ću, da sam bilo čime zadovoljan, da za bilo šta mislim da bi moglo da se razmišlja, da dobije iole ili bilo kakvu podršku u domaćoj javnosti, ja bih sa tim izlazio pred građane Srbije. Ja nisam dobio u tom smislu plan kao plan, ali sam dobio neke naznake, načela, principe i tako dalje, sa kojima u kojima ima nekih pristojnih stvari, ali ima rešenja sa kojima apsolutno nisam saglasan. A u tim naznakama, principima i načelima, jel postoje ti pritisci na vas, kao što smo mogli da pročitamo, zapravo da ako vi nećete to da rešite, da ima ko će, s obzirom da pišu da je to Ves Mičel izjavio? Nije mi to Ves Mičel nikada rekao. A da li bi neki želeli da vide nekog drugog na vlasti u Beogradu, pa niti je tu šta čudno, niti je tu šta novo. Vam to izgleda nešto čudno? Šta je tu čudno? Niti bi bilo čudno, niti bi bilo nešto novo. Tako da mislite se neko od njih obradovao rezultatima beogradskih izbora? Pa nije. Zato sam mislio, eto, to nam je idealna prilika. Imaće neki da finansiraju i svoje lopovluk i svoje političke aktivnosti u budućnosti, da Vučića pritisnu da lakše isporuče nezavisno Kosovo. Nikakva to tajna nije, ništa to nije sad. Ja mislim da to svaki čovjek u Srbiji zna, svaki čovjek u Srbiji to osjeća. Ali da li to rade na brutalan način? Ne, ne rade na brutalan način. I niko mi ne preti, i niko mi ništa slično na taj način ne čini. A da li bi voleli da imaju nekoga ko će da zove sa sednice vlade i da obaveštava o dnevnom redu, pošto danas nemaju? Nemam nikakve sumnje u to. To je bila Meka i Medina za mnoge. Za mnogi iz inostranstva u našoj zemlji. Oni su vladali Srbijom, a da sednice vlade nisu ni održavane. Ono što oni dozvole, to bude na dnevnom redu. Ono što oni ne dozvole, to do dnevnog reda ne može da dođe nikad. Pošto mene baš briga šta oni misle i baš me briga šta misle svi stranci. A morate da odgovorite na ovaj predlog, će biti nekog odgovora ili kako to? Pa svi znaju šta mislim o različitim principima, načelima i naznakama. Tako da, kao što vidite, ja se ne krijem i ne bežim od odgovornosti. I znam da za sve njih uvek postoji samo jedan krivac. Tako da, ni to nije problem. Nemam problem sa tim. Ono što mi tražimo, to je kompromisno rešenje. Ono što mi tražimo, to je da neko uvaži ne samo interese Srba na Kosovu, već i interese Srbije. To je ključna rečenica. Dakle, da se uvaže interesi Srba na Kosovu, da one budu bezbedni, da budu sigurni, da oni imaju budućnost, ali da se uvaže legitimni i legalni interesi Republike Srbije. E, to je ono što svi drugi preskaču. I to je ono što mnogi neće da razumeju. Tako da, u skladu sa tim, govorit ću i ovde na svakom od ovih važnih skupova, u svim tim slotovima koji su za Srbiju obezbeđeni. A da li ćemo uspeti po tom pitanju ili nećemo, to je već druga stvar. Eto. Imate li još neko pitanje? U samite povezivanje, kako će Srbija to da iskoristi? Pa mi smo sad pričali sa Svetskom bankom. Mi očekujemo da EIB, Evropska investiciona banka, izvinite, konačno odobri, to je 20% poklon grant sredstava za nas, a 80% je apsolutno najpovoljniji kredit za izgradnju puta Niš-Pločnik-Merdare, dakle, tih 77 kilometara strašno važnih za Nišavski okrug, za Niš, Merošinu, za Toplički okrug pre svega, za Prokuplje i Kuršumliju. To nam je najsiromašniji okrug i okrug iz kojeg je najviše ljudi otišlo i to povezivanje je
uslov da bi ljudi mogli da opstanu, ali još mnogo toga drugog moramo da uradimo. Moramo da radimo na digitalnom povezivanju, moramo da radimo na gasnom povezivanju, zato će sutra biti potpisani određeni sporazumi. Mnogo toga jeste u networkingu, connectivity, u povezivanju, dakle u komunikaciji, i po tom pitanju ćemo da radimo. I kad imate suficit u budžetu, onda možete da razmišljate o novim projektima. Mi već sada guramo i očekujem da u narednom periodu u Azerbejdžanu krenemo u razgovore za izgradnju novih delova autoputa po Srbiji, puteva, i mislim da će to ići sasvim dobro. I da ćemo svaku svoju priliku iskoristiti, čak i ovo, da će prestati više ta uslovljavanja oko transportne zajednice, da nekome dajemo diplomatske statuse ili ne znam šta, i da ćemo konačno to da završimo. I da se njeno središte bude u Beogradu. Ako se ne vrlo mi... Ajde, Filipe, vidim da... Imaćete i sastanak sa Terezom May sutra, šta su teme? Pa vidjet ću se sa Terezom May, tako da to će mi biti prvi put, ja mislim. Je li prvi ili drugi put, ne znam tačno. Drugi put, dobro, ali... Mislim da ste udali su. Ali ću razgovarati sa Terezom May sutra, pa... Imamo mnogo tema. Mnogo tema i regionalnih i evropskih i bilateralnih svakako, tako da mnogo važan sastanak. Ne znam kada će Angela Merkel da stigne. Svakako dolazi večeras, ali danas ima rasprave u budžetu u nemačkom parlamentu, mislim neoficijalne, tako da će se nešto duže zadržati, ali svakako dolazi večeras, pa ćemo biti sa gospođom Merkel. Mm-hmm. Pa sa svima drugima, prosto sa svim ljudima koji su važni u Evropi. Ovde su i Tusk, i Tajani, i Juncker, svi su ovde. Dakle, cela Evropa je ovde. Sa svima ćemo da razgovaramo i danas i sutra. I svi su oni na sastanku Evropske narodne partije. Dakle, to je zatvoreno, iza zatvorenih vrata trajeće 3 sata, u toj raspravi mi učestvujemo. Tako da, dobra prilika da iskažemo svoje stavove i da se borimo za našu zemlju. Jer znate, ne možete uvijek sve da postignete, ali kad se borite i kad se stalno borite, onda postoji šansa da se izborite i za nešto što vam baš nije izgledalo tako očigledno ili tako moguće u prvom trenutku. A mi ćemo uporno da se borimo i borit ćemo se snažnije nego što smo to do juče radili činili.